boks. Ostajanje radi, nemoj mi prilaz blizu. Odmah radi odakle, odmah diži nogu. Ajmo, ajmo. Ostajanje, odmah radiš odakle, ajmo. Miloše, radiš odakle, ajmo. Tako, završavaj tu. Plezak, uzmo. Idemo brže. Moraš šat. Ajde, dalje. Sudija, moraš se kretat, sudija. Kret se između njih. Ne smijem ulaziti. Kako ne smiješ? Što ne smiješ? Kad je ključ, onda možeš ući. Sad na vrijeme. Miloše, moraš šati, odstojanje moraš. Miloše, odstojanje moraš šati, pored udavaca, ajmo. Vidim. Ti radiš, to. Završi do kraja to sad, ajmo sad naprijed. Kako nije, dao je dan, pokrenuo je leđe. Ajmo, moraš voditi borbu, nemoj stajati, ajde. Odmah radiš odavde. Odmah radiš, ajmo.